Sada ćemo, draga deco, malo opet vežbati matematiku. Ali nećemo ništa pisati, nego ćete mi usmeno odgovarati. Prvi zadatak za vas glasi: ako krava na dan daje 20 litara mleka, koliko će ta ista krava dati mleka za nedelju dana? Krava, koliko daje mleka nedeljno? A učitelju, a koliko dana nedeljno krava radi? Krava, radni i neradni dani. Dobar dan, deco. Ja ću biti vaš novi učitelj. Šta je smešno? Šta je smešno? Ajde, ajde, ajde ti, pametnjakoviću, što se smeješ. Dođi da mi odgovoriš na jedno pitanje. Ja. Da, da. Ti, ti. Izvolite. Kako se zoveš? Zovem se Matej. Pošto pretpostavljam da ti sve znaš, sad ćeš lepo da mi kažeš ko je ovo vreme. Kupujem, kupuješ, kupuje. Kupujemo, kupujete, kupuju. Koje je to vreme? To je vreme, to je vreme, to je vreme. Rasprodaje! Kakve crne rasprodaje! Možda novogodišnje? Danas, kao što sam vam je rekao, imat ćemo pismeni iz matematike. Nemoj tu da mi šuškate, da mi se okrećete, da se vrtite. Filipa, nadam se da te ovaj put neću uhvatiti u prepisivanju. Ja se nadam da me nećete uhvatiti. Deco, sad nešto razmišljam. Kako ćete vi kroz vaše dalje školovanje učiti mnogo zanimljivih stvari i pominjati mnogo, mnogo pametnih naučnika? Tako, na primer, jedan veoma poznati naučnik, Isaac Newton, dok je ležao jednog dana ispod jabuke, jabuka mu je pala na glavu. On je tada otkrio zakon gravitacije. Jeste, učitelju, to je divno. A da je ceo dan sedao u školi i buljio u ove knjige kao mi, nikad ne bi ništa otkrio. To je besmislica! Nastavit ćemo sa malo težim zadacima iz matematike. Hajde, hajde, hajde,
reci nam ti, Matej, šta ćemo dobiti ako broj 176 podelimo sa 44? Ako se ja pitam, sigurno ćete dobiti netačan odgovor. Pogrešan odgovor! Krećemo, počinjemo. Deco, na ovoj našoj zemaljskoj kugli ima mnogo vrsta klima i klimatskih uslova za život. Tako, na primjer, u jednoj jako zanimljivoj zemlji koja se zove Nova Gvineja, tamo je stalno leto. Pa učitelju, da li je tamo cijele godine leto? Da, Uroše, tako je. Tamo je cijele godine leto. Jao, blago njima, oni su stalno na raspustu. Raspust škola, raspust škola. A učenje? Ha? Ajde. E pa, deco, danas ću ja vas malo da ispitujem, a ispitivanje vam dođe kao jedno pozorište u kome ste vi glumci, a ja vaša publika. Ja ću samo da vas gledam i slušam. Ako smo mi glumci u pozorištu, zar ne bi trebali da imamo bar jednog šaptača? Isto kao glumci da ne zaboravaju tekst. Zar ne, učitelju? Mašo, i uvijek imaš nešto da dodaš. Počinjemo. Dobro. Sada ćemo malo da porazgovaramo o vremenskim prilikama. Kakve to sve vremenske prilike mogu biti? Filipa, reci ti nama, šta vidimo iznad nas kada je vedro vreme? Kada je vedro vreme, vidimo iznad nas sunce i plavo nebo. Tako je, Filipa, tako je, odgovor je tačan. A šta vidimo kada je kiša? A kada je kiša, iznad nas vidimo kišobran. Izvinite što kasnim. Šta je sad ovo? Navikao sam da Matej kasni. Ali Filipa, pobogu, pa zašto ti sad kasniš? Pa vidite, učitelju, moj otac mi stalno govori. Polako, dete, nikuda ne žuli, ceo život je pred tobom. Oooo.
Matematika, matematika, ta sjajna matematika. Kaži ti nama, Matej, koliko novca će potrošiti tvoja mama da kupi 2 kilograma jabuka na pijaci, ako 1 kilogram jabuka košta 150 dinara? Učitelju, kod moje mame se to nikad ne zna. Kolika god da je cena, ona se samo čenka. Krećemo. Dobro, počinje čas. Pa, šta sam hteo prvo da vam nešto kažem pre početka časa? Draga deco, danas naša bibliotekarka Biserka završava sa radom u našoj školi. A zašto, učitelju? Pa, pročitala je, deco, sve knjige iz naše biblioteke, pa sad ide zasluženo da odmara. Maša, da li to znači ako ja pročitam sve udžbenike, da više neću morati da dolazim u školu? Čuo sam te, Filipa. Iščitavanje svih udžbenika te neće spasiti dolaska u školu, ako si mislila da se izvučeš. Krećemo! Ajde! Deco, da vidimo sada. Da vidim kako ste vi koliko savladali računanje vremena koje smo mi učili. Kaži nam ti, Uroše, ako je Milica ušla u prodavnicu u 17.35, a izašla iz prodavnice u 17.46, koliko se ona vremena zadržala? Kratko, jako kratko se zadržala, učitelj. Ništa vi niste naučili o satovima ni vremenu, ništa!